Mislim da ću se držati isključivo, vrlo sam bogata iskustvom. Često mi se dešavalo da me ljudi izdaju. Nekad su to bile sitnice koje su mene povredile zbog toga što sam negde smatrala da sam neko ko se zaista daje u prijateljstvu. Uopšte ne štedim ni vreme, ni reči, ni ljubav, što je najbitnije. Mislim da sam požrtvovana u prijateljstvu zato što sam uvek, tako se bar ispostavljalo kroz sva moja drugarstva, da sam uvek nekako stavljala njih ispred sebe, što nikako nije bilo dobro. I onda sam čak i sa prijateljima koji su mi značili mnogo i sa onima koji mi naravno nisu značili mnogo, jer kod mene naravno da postoji klasifikacija. Stara, Paula, nedeljni honorar, idemo dalje. Jer ne, nedelji vi nastavite, dobit ćete još jedan. Pa samo nastavite. Ne razumijem, ti prođe ovamo da bi laprdala sa njom. Možeš se vratiti na mjesto ili možeš ostati tu, samo čuti ili nemoj čuti, dobit ćeš još jedan po ušima. Ja ne znam kako da vam objasnim. Izvoli. Jer, naravno, da ne, kod ne, mene... Ne, pa ne znaš šta sad raspravljaš sa mnom. Nisam malo prije rekao da dobit ćete po ušima. Možete čutat. Ti prelaziš do ovde i pravi... Pa i stala si tu i sjediš i tako, baš tu sjela, nisla prdala sa njom. Dobili ste po honora, pa te to pogledala, jes pričala. Potrudit ću se da dobijem u stvari. I ljudi što gledaju, pa mi kažu da priča. Da, ja gledam, slušam ovo jest, što je baš počala. Čuo šta sam izgovorila. Ajde, nekaj pusti klip šta sam izgovorila. A mogu je da nastavi, meni nije problem. Ma nastavi oči moje lijepe. Pa nastavi. Je bre! A boli me baš kurac. Čuš honora, ni za što. Naravno da kod mene postoji klasifikacija kada su drugarstvo i prijateljstvo u pitanju, mislim da je normalno da su neki ljudi tebi bliži u životu, neki nisu, da neki više voliš, da nekima više praštaš, da nekima više zameraš. I mislim da je to sasvim normalno. Mislim da nije normalno da sve svoje drugove i prijatelje